Dobro došli, gledate pola sata Demostata, ja sam Zoran Panović, moj gost je profesor, psiholog, nekadašnji političar, blizak saradnik Zorana Đinđića, gospodin Žarko Korać. Gospodine Korać, dobrodošli u Demostat. Hvala. Evo, vi se verovatno ne sjećate i ne morate, ja se sjećam, ja sam bio na konferenciji štampu u septembru 2000. godine vaše tada socijaldemokratske unije, čiji ste vi bili predsjednik, članice DOS-a, i sjećam se kad ste ušli na konferenciju o štampu i rekli, mi smo se dogovorili. To je bio dogovor faktički za izbore 24. septembra i uvertirao pobedu. Šta ste se vi dogovorili, a ovi sad ne mogu da se dogovore iz opozicije, i da li se uopšte mogu povlačiti paralele između te 2000. i sada 2023. Ako se sećam, mislio sam, ja sam dobio, aj sad prvi put da kažem, najnezahvalnije poslove unutar DOS-a, to znaju članovi DOS-a, i jedna od tih je, predsedao sam komisijom koja je trebala, bilo je 18-19 članica DOS-a, da podelimo procente za lokalne izbore, jer DOS je izlazio na sve lokalne izbore. To je posao koji sadašnja koalicija, koju ja znam, nije još uradila. Recimo u Beogradu, koliko procenata dobija koja stranka? E sad možete zamisliti razgovore da ove veće stranke traže za sebe sve. Participiraju u razgovorima SPO, ali na kraju nije otišao na tu listu. Znači, on nije učestvao sa nama. I to je bio jako težak po sastanci, po 7-8 sati, svi puše, a ne puše, tako da teško je to bilo fizički izdržati, na kraju sam i neku ranu dobio, ali to smo uradili i to je jako težak posao. A šta je bila tajna, kako ste uradili? Pa sedeli satima i satima, evo zapamtio sam Zorana Šamija, kolegu, inače mog profesora univerziteta, pokojnog. DSS, je li tako? Iz DSS-a, on je bio predsednik DSS-a. Ali stari DSS. Stari DSS, on je bio prijatelj s Koštunicom. Međutim, on je čovjek matematičar, profesor univerziteta, i on naravno sve u glavi brzo računa. I čim neko traži, on kaže, to je toliko posto, kako bih rekao, oni moraju se dogovore, to nije ni malo naivno, koliko koja stranka dobije. Ja samo navesti jedan primer. U parlamentu u ovom trenutku, kada je napravljena ta njihova raspodela mandata, recimo stranka Vuka Jeremića je dobila jednog poslanika više nego Đilasova grupacija. Recimo primjera, po meni to je bio, ja iznosim svoje mišljenje, to je bio jako loš raspored, jer je mnogo jača bila onaj drugi deo koji je Đilas vodio tada nego Vuk Jeremić. Znači, to je jako teško zbog sueta, zbog ideje da ti imaš puno, i neko hoće da zgrabi što više mandata, da bi onda bio slobodniji kasnije u ponašanju političkom. Evo, govorimo, profesore, razgovaramo 23 godine posle 5. oktobra, još jedna godišnica. Često i režimska propaganda sada vrlo tendenciozno govori o 5. oktobru kao obojnoj revoluciji, a ne kao odbrani izborne volje, odnosno odbrani izbora 24. septembra. Na neki način se zanemaruje ta izborna pobjeda. Kako komentarišete da se termin obojna revolucija tako tendenciozno koristi za 5. oktobar? Pa zato što su i Dačić i Vučić tada bili u poraženim strankama. To je njihova politička prošlost. 5. oktobar je zahtev da se poštuje volja. Milošević je skratio svoj mandat i on je, da bi povukao svoju listu, on je mogao još da bude, čini mi se, 5 meseci ili 6, da bude i dalje predsjednik tadašnje Savezne Republike Jugoslavije. On je to skratio, dao ostavku da bi vodio tu listu. Ja sećam razgovor s Zoranom Đinđićem, često smo tad naravno razgovarali kasnije, on je meni rekao, on je izgubio lokalne izbore, ništa se nije desilo, on je doneo onda novi zakon o lokalnoj samoupravi, gde je opštinama oduzeo svaku imovinu, prenesena je na Republiku i tako dalje. Raznim trikovima, zakonskim, Milošević je to savladao i politički, a rekao je ključ da bude poražen Milošević. Njega vide kao nepobedivog. Onog trenutka kada on izgubi izbore, naš kandidat je bio Koštunica koji je pobedio. Zato on nije hteo da prihvati to da je poražen, zato što bi se srušila cela ta konstrukcija. I mi više nismo imali drugu, nego smo pozvali građane Srbije. Mi smo zapravo njima poslali sledeću poruku. Mi smo se ujedinili,
Mi smatramo smo pobedili na osnovu rezultata koji imamo. Često se kaže nije završeno brojanje glasa. Pa da, ali mi smo imali u svakoj komisiji širom Srbije ljude koji su potpisali zapisnike. Mi smo imali te zapisnike i mi smo znali da je Koštunica pobedio, jer morate potpišu svi članovi izborne komisije zapisnik sa, kad se prebroje glasovi. A tadašnja predsjednica izborne komisije, Režina, ako se neko još seća pravnica, ona je kad je videla da u stvari Koštunica dobije mnogo više glasova nego Milošević, ona je zapravo bila prekinula glasanje. Da, evo, ali obojene revolucije su termin koji se koristi za postsovjetski prostor u nekom putinovskom kontekstu, ali Rusi su ipak aminovali 5. oktobar. Ministar spoljnih poslova Rusije Ivanov je prvi strani zvaničnik koji je došao u Beograd posle 5. oktobra. Ja se sećam da mi je jedan od bitnijih aktera sa strane opozicije 3. oktobra rekao je preko sutra je sve gotovo, Rusi su se složili. Šta je tu, profesore Korajs, tačno? Ne, to nije tačno. Ja sam između dva kruga, ja bih mogao pričati o tome puno, tačno je da Koštunica odbio da ide u drugi krug, to je bilo vrlo važno. On kad je, inače, ne znam, znate zakon. Naravno da je SPS tražio drugi krug i tada bi uradio ono što nije radio prvo. Oni nisu očekivali da će izgube izbore. To isto bilo interesantno, kao slučajno sad. I onda su oni bili šokirani. I onda su oni naravno rekli, ajde idemo u drugi krug, jer u drugom krugu bi radili ono što nisu radili u prvom krugu, poslali legiju i ove njegove kriminalce da negde razbiju i biračko mesto, da pucaju nekom u nogu ili ga ubiju, i onda bi Milošević proglasio vanredno stanje. Oni su išli ka vanredno stanje. Između dva kruga ja sam u ime DOS-a napisao pismo Putinu, dakle ja sam ga pisao, konsultovao sam našeg bivšeg ambasadora koji je nama bio naklon, posle isto bio ambasador u Ukrajini, tako. Konstatovao sam kako se piše pristojno pismo, ja nisam znao Putinu, pa me on naučio da se oslovljavaš po očevom imenu, da je to kod Rusa. Ja, dakle, jedno vrlo učitivo pismo koje sećam, pošto sam pisao, stavio se rečenicu tadašnjem Putinu. Nemojte da oduzimate srpskom narodu ono što ima vaš narod na izborima, može da smeni vlast. Putin je odgovorio da poziva oba kandidata koje su ušla u drugi krug da dođu kod njega u Moskvu. Koštunica je rekao, ne pada mi na pamet, a zanimljivo, Milošević nije ni odgovorio. Dakle, nije tačno da je Putin. Putin je u stvari igrao Miloševiću u igru, jer on je bio jako van. A ministar spoljnih poslova dojurio sutra dan da vadi štetu. I on je išao pravo kod Miloševića. Nije on došao kod nas. Ja sam bio član DOS. Ne, on je otišao sam kod Miloševića. Dakle, to je potpuno netačno. Rusi su u njemu izgubili svoj, kako bih rekao, svoju bazu političku unutar Srbije. Uostalom, oni su, kad su crnogorski bili izbori, bili spremni puč da organizuju, da bi promenili. Dakle, Rusi ne ispuštaju tako lako svoju političku pred. Tako da je Rusija u stvari a Kinezi su to radili elegantnije. Oni ništa nisu rekli, ali ono što mi znamo posle, recimo, 10 dana ili 7 dana je Marko Milošević, jer on je valjda imao poslove tada i u Kini, išao u Kinu, onda su ga vratili s granice. Da, vi ste, profesore, dosje posle 5. oktobra nije prošlo mnogo, dosje faktički dobio oružanu pobunu Albanaca na jugu Srbije. To je, se ima je tumačenja da je to bilo jedan poturanje klipova od točkove mladoj demokratskoj vlasti. Šta je tu istina? To je duga priča, bila je jedna pobuna. Problem je što je ta granica bila potpuno šuplja, kako bih rekao. Ona je i sada tako, ona ide jednim delom kroz brdsko šumovite predele, to se zapravo i ne može u suštini čuvati, sve ako nemate ogromne tamo snage. Mi tada nismo još tek policiju da vidimo da li mi to uopšte kontrolišemo. Vojska je bila, monakanje republički izbori nisu bili završeni, samo je promenjen predsednik, savezni parlament, Crnogorci, Milo nije ni učestvovao na tim izborima, dakle, vodeća stranka u Crnogori. Ali želim da se vratim, vi ste postavili jedno zanimljivo pitanje, u čemu je sličnost? Sličnost je drastična. Sličnost je u tome da imate pred sebe vlast koja ne samo da radi sve. 2000. i 2023. To je jedina prava analogija. Ne samo da radi sve da ne bi izgubila izbore, svaka vlast je legitimno može, ali samo u zakonski okvir, nego to je vlast koja neće da siđe kada izgubi izbore.
Dakle, to je jedina analogija i to je ogroman problem. A koliko su se profesore promenile međunarodne okolnosti u odnosu na vreme 5. oktobra, to ipak deluje da je svet se zaista promenio prilično. Tada je Zapad definitivno bio na strani nas DOS-a, to je sigurno da je bio. Ja sam bio u jednoj komičnoj situaciji da putujem i onda ja, mene primi, na primjer, to je zaista tako bilo, predsednik austrijskog parlamenta, a naši ambasadori koji sede tamo ne mogu da dođu ni do poslanika ili nekog poslanika koji je naklonjen Srbiji. Dakle, oni su bili potpuno sečena, naša diplomatija, nas su primali svi. Mogu da ispričam, ajde, jednu malo zabavniju priču. Kasnije je predsednik parlamenta, inače socijaldemokrat, socijalista, gospodin, postao predsednik Austrije, bi izabran na mesto predsednika i on je, kako bih rekao, jedan krajnje simpatičan čovjek i ja sam bio na razgovoru s njim, da je on meni rekao, pa kako da vam pomognemo? Pa kažem, ja ne znam. Kaže on meni ovako, setio sam se, imam jednog druga koji je vlasnik velike štamparije, ja ću da ga zamolim da on vama štampa sve plakate besplatno, ono fine, ono je da li. A kaže na njemu, imam samo jedan gospodine Fischer, to je Heinz Fischer, imam samo jedan mali problem, a kako će taj kamion da prođe granicu? Jer oni žive potpuno u drugom svetu. A on se ovako, inače pametan čovjek, on se ovako lupi po čelu, kaže, evo, na to nisam mislio. Hoću da kažem, glavni problem današnje opozicije je prvo da dovrši to ujedinjenje, da podeli procente, da se zna šta kome pripada, da potpišu sporazum, jedan deo je potpisao, najvjerojatnije će izaći u dve kolone, ne znam. I drugo je da oni, ako mogu tako da kažem, da čuvaju svoju izbornu pobedu. Mi smo recimo... Koliko ste vi imali kontrolora? Svuda. Svuda. I lojalne, vrlo lojalne. Davali smo po 20 maraka ili 10, zaboravio sam da kupi benzin. Rekli smo mu kada ide u WC, ovo nije vidi što pričam, njegov zamjenik obavezno tu bude da ne promene. Zoran pokojni Đinđić je podelio, mi smo mislili da će oni prekinu veze kad izgubi izbore. Da će da PTT i ovo internet i sve da će se prekine. I onda smo imali one, ja nisam s tim radio, one telefone satelitske. Da možemo da javimo gde smo dobili. Da. Dakle, još jednom, kada oni kažu nije dovršeno brinjanje, to je idiotizam. Jer mi smo imali kopije svih zapisnika u kojima je bilo jasno da je Koštunica pobedi. Da, ali profesore, s jedne strane je paradoksalno da Vučić ima jedno napadno čak i gađenje prema 5. oktobru, a s druge strane mnoge poteze njegove politike u ekonomiji, u investicijama ne bi ni mogao da sprovodi da nema tekovina 5. oktobra. E sada, on je izgleda dobro proučio Miloševićeve greške i ono što verovatno pokušava da izbegne po svaku cenu, to je iracionalan sukob sa Zapadom, odnosno sa NATO paktom. A opet ima dosta recidiviranja na tu Miloševićevu politiku i rehabilitaciju apsolutnu kadrova iz te politike. Kakav je vaš komentar? On sada, kada je u krizi, je ogromno njegova politika na Kosovu doživjela krah, ali ja lično mislim njegova politika u celini. Zapad mu polako okreće leđa, postepeno. On ne vidi ovde latrivu, ali to je sad posebna tema zašto Zapad njega toliko dugo toleriše, smatrajući Srbiju velikom zemljom i smatrajući da ga mogu navesti da se okrene Zapadu. Tipično što je uradio preki dan, rekao je, a to je odgovor Americi, da će on ići u Kinu i videti Putina tamo. A onda je posle dva dana rekao da nije to ugovoreno, nije sigurno... Nije on rekao, to je jedno saznanje, bilo novinarsko, on nije demantovo, ali... Nije demantovo, on vrlo brzo demantuje kada nešto, odmah spoje na televiziji i kaže nije tačno. To on plaši, što kažem, rešetom Zapad. Ono što je on uradio, to je da je ponovo oduzeo pravo građanima Srbije da menjaju vlast na izborima. Znači, način kako on organizuje izbore, kontrola medija, zastrašivanje građana u malim mestima, pustite vi Beograd, Beograd je ogroman, u malim mestima, 3, 4, 5 hiljada stanovnika, ljudi se boje da izgube posao. To je činjenično. I botovi. To radili su i neke druge stvari. A zašto je napustio po vama onu politiku, nazovimo uslovno liberalniju, kada je intenzivno
komunicirao sa Zapadom, želeo da se predstavi kao deo zato što je, Demohrišćanske unije, Evropskih saveza, pa narodnih partija. Pa ušao je u to, tu je uzgradi, ali šta je, sa HDZ-om je tu. Hoću da kažem, šta je prekretnica tu? Da li je to povratak Šešelja u zemlju? Da li je to ruska aneksija Krima? Da li je to početak velikih afera? To je 2014. 16. To je taj period kada Vučić kreće jednu ipak konzervativniju fazu vlasti. Prvo, on je, ovo je njegovo vjeruje, ako on uopšte ima vjeruju, ova politika koju sada vodi, koja sve direktnije liči na Miloševiću, bez rata, naravno, on to ne može da vodi. I ova priča o vojsci, najjačoj vojsci su komične, su u nas, su sve NATO zemlje, jedine NATO zemlje koje nisu, su Kosovo, da kažem, i Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, pritom imaju bond stil, Zapad ima gde je NATO u suštini, ne samo NATO, ali NATO na Kosovu. To prividno balansiranje Zapad-Istok je u stvari se iscrplo. On je radio vidljive stvari, gradnja puteva, to je jako vidljivo, pruga i tako dalje, i ogromno zadužio Srbiju kod Kineza. Kinezi sad u težem ekonomskom položaju, neće da mu odlože vraćanje dugo, ali suština je u tome što on gubi svoje biračko telo ako se stvarno okrene prema Zapadu. On radi fokus grupe svaki dan, ranije je radio dva put dnevno, ja nikad to nisam čuo da neko radi. Najviše jednom nedeljno, i to nije često. On prepodne uradi nešto, vi ste videli on nekad, vi ste bili pažljivo promeni ono što je rekao na popodne, ali zato što mu to kaže istraživanje njegovo, da njegovo biračko, znači on se prilagođava svom, to je jedno najkonzervativnije i on gaji to biračko telo. Da, ali imamo tu zaista jednu tehnologiju vlasti koja je prilično pomalo unikatna, ja to zovem sistem uzajamno funkcionalnih paradoksa. Evo vam primjer, intervju na CNN-u koji je jako pomirljiv, konstruktivan, a onda odmah sat vremena posle intervju na Happy-u, gde se faktički šalju i različite poruke. Kako to komentarišete? Ne, on je uvek tako. Mi to razgovaramo, mi sa tim strancima s kojim on razgovara. On je kod Angele Merkel nosio svesku. Vi ste zaboravili da je rekao da uči nemački. Ali šta je istina od toga? Ne, ne. Od te dve stvarnosti? Ne, ne, pa to je on. Samo je mnogo privatno, mnogo, kako bi rekao, uslužniji. On je učio nemački, on nosi papir, pa piše, kad mu kaže Angela Merkel. On je pravio jedan privid da je on zapravo njima okrenut. To je interesantno, da je to tako dugo funkcionisalo. Ali suština njegove vlasti su ipak samo dve specifičnosti. Ja ne vidim druge. Prva je ta apsolutna kontrola medija. Milošević ni slučaj. Milošević je bilo dovoljno list Politika i RT. Doduše, ta nije bilo privatnih televizija, komercijalni, počinio je BK. Znači, nije tako, nije bilo. Ali drugo je neprekidno pojavljivanje u javnosti svakoga dana. A da li mislite, profesore, da je Vučić ipak promenio socijalnu strukturu društva, da je manje ljudi sada na prinudnim odmorima, više ljudi je zaposleno, da se formirala jedna nova, niža srednja klasa koja je Vučićeva baza podrške. Kako to ocenjujete? Ja iskreno iznenađujem vas, možda oduzmite mu Pink 6 meseci, pa vidite koliko će da vlada. Znači, oni gledaju, ja to ne gledam zaista iskreno, stvarno, ono Zadru, kako se to zove. To je ogromna gleda. I onda idu vesti. Ima tri kanala ta televizija. I onda idu vesti u kome je on heroj koji se spasava, obezbeđuje sredstva, propala bi Srbija. Pa onda opet ide gledana emisija. Ljudi po inerciju nastave gledati. A pomenuli smo Miloševića, vi ste bili blizak saradnik Zorana Đinđića. Kada gledamo tu nekrosociologiju, sociologiju smrti, koja bolje posthumna harizma danas funkcioniše? Zorana Đinđića ili Slobodana Miloševića? U jednom trenutku Vučić je htio se predstavi kao catch-all sinteza, da je čak on nastavljač Đinđićeve reformske politike, a kako vreme odmiče, pojavljuje se taj reakcionarni odnos prema rehabilitaciji Miloševića ili Puzećoj ili Otvorenijoj. Šta tu, kako je vaše mišljenje? Većinski građani Srbije je jedan krajnje licemeran odnos prema Miloševiću, oni ga u stvari i ne spominju. Ako biste pravili analizu, ono što zovu psihologiju kontent, analizu sadržaja medija, videli biste se on redko, SPS ga pominje nekada, a i on izbegava, jer se osjeća nesigurno tu. Dakle, ne pominje se Slobodan Milošević, sasvim je druga stvar, njegova politika koja je sada praktično
inovirana 20 godina kasnije, 25 godina kasnije. Naravno, Milošević nas uveo rat sa NATO paktom. NATO nije, NATO nigde nije rato. U Iraku nije bio NATO, bili su Englezi i Amerikanci. Sve ostale NATO zemlje su odbile da učestvuju u tome, jer su znale da je to pravno i politički rizično, pravno, kako bih rekao, dovoljno što su učestvovali napadu na nas, kao bivšu državu. Znači, on gaji svoje biračko telo i zasipa ba jednom retorikom iz 90. godina i on je uspeo u tome da promeni sve s veliko broja ljudi i to je sve. On njima nije dao veći standard života. Mi imamo trenutno, evo kakve imamo medije, većina ljudi ne zna da imamo veću inflaciju nego Ukrajina. Da, ali Vučić kaže na CNN-u, naši prijatelji SAD i Evropa, naši prijatelji i ambasador Srbije u SAD, Marko Đurić, kaže da je normalno i Vučić to smatra da KFOR, odnosno NATO, kontroliše sever Kosova. Kako je vaše mišljenje? To bi oni voleli, jer sada se pokazalo da je njegova katastrofalna odluka. Mislio je da će tako da uceni Kurtija i da će Kurtija se uplaši i da brže bolje da mu, odnosno Srbiji, zajednicu srpske opštine, koja je inače potpisana u Briselu, dakle to jeste obaveza vlasti u Prištini, to je nesporno. I Kurti se pravi da to nije, ali ne možete vi jednog dana reći, neko je, kaže, potpisali pre mene, pa. Potpisao je sve ove zajmove Kini, Vuči, pa kad padne s vlasti, sledeći će naravno sve morati vraćati. Hoću da kažem... Je li Briselski sporazum bio dobar, profesore? Koji? Briselski sporazum. On je bio, po mom mišlju, najviše i razumno, pa ste, oni su se preganjali oko registarskih tablica. Oni su preganjali, ne znam to znate, da podsjetim, oko pozivnog broja za Kosovo. I onda su na kraju, ne znam znate tu priču, onda je jedna zemlja evropska rekla, dobro, ko će da traži promenu, Beograd ne da, hoće da bude srpski pozivni, Kosovo će neki drugi, imao je privremeni drugi. I onda je rekao, jedna evropska zemlja, evo mi ćemo tražiti. A znate šta je onda bilo? To je kao da se, to bi bilo smešno da nije tragično. A onda su rekli i Srbi i Albanci, e, ali ko je tražio od vas prvi? Tako da, mi smo se raspravljali na stvarima, on to stalno dovodi na nivo suvereniteta, ali ti nemaš tamo suverenitet. I ti se stalno praviš da zadržaš jedan suverenitet koji je izgubljen kumanovskim sporazumom. Da li je činjenica da je Kurti zaokružuje jedan čisto etnonacionalistički koncept jedne države ili paradržave? Kurti je sad pokazuje neke karakteristike, ja ga znam, inače iz mladosti, jedini voljda u Srbiji, on je... kako bih rekao, on je, sad pokazuje određene karakteristike njegovog shvatanja politike. On je, kako bih rekao, on je vrlo tvrd kao političar, lično je vrlo pošten, znači nikomu nikada nije prebacio ništa da je uzeo i nije uopšte ta vrsta čoveka, ali on smatra, i to je osnovni problem, on smatra da je Kosovo već nezavisno. I da su svi ovi, kad je sada rekao da Srbija treba priznati Kosovo, pa će on onda da raspravlja o zajednici srpske opštine, on je zapravo rekao svoje vjeruju. On misli, to je interesantno, to ne misli većina Albanaca, ali on misli, Kosovo je nezavisno, Kosovo je realnost, nisu važni ovi pet zemalja koje ga nisu priznali evropskih, i šta mi imamo dalje da raspravljamo sa Srbijom? Mene uvek čudi kada on ide na ove razgovore u Brisel i drugde i sa Vučićem, jer on zapravo ima tezu koja nije tačna, da nema više šta onda raspravlja u suštini tehničke neke stvari s Beogradom. I to je ogroman problem Zapada. Zato je on, kako bih rekao, jedan čitav niz evropskih zemalja je počeo da ima rezervu prema njemu. On je uradio stvari koje meni politički nisu bile razumne. Iako je Escobar rekao da izbori na severu važe, ušli su ti njegovi gradonačelnici, to je bio kidač za mnogo što šta, ali je Vučić kontrolišići potpuno Srbe na severu, niko nije izašao praktično na izbore. I sad kaže Vučić, a ja nemam veze s tim što rade Srbi, pa ti si upravo pokazao da potpuno kontroliš. I to će sada njega proganjati, jer njegova silna želja da sve kontroliš, sad se pokazuje potpuno kontraproduktivnim za njega. Da, profesore Korać, da se vratimo samo na nekadašnje stanje opozicije i komparaciju sa sadašnjim. Kompletan dosje bio, ajde da kažemo, demokratska i prozapadna opozicija, odnosno video je Srbiju u Evropi. Današnja opozicija nije kompletna prozapadna, naprotiv. I za razliku od 90. godina, danas najdeficitarnija roba na srpskom opozicijnom tržištu je prozapadna demokratska desnica koje uopšte faktički nema. To je ipak suštinski hendikep za pobedu.
To je kao kad ja kažem mom prijatelju Milanu Stprotiću, ti si najređa vrsta čovjeka u Srbiji, nacionalista srpski, on jeste iskreni, koji veruje u demokratiju, on stvarno veruje u demokratiju, valjda po uzoru na njegovog čuvenog pradedu, predsjednika srpske vlade i ministra unutrašnjih poslova Stojana Proćka, koji inače bi jedan vrlo zanimljiv lič. Hoću da kažem, stvorena atmosfera uz pomoć medije vuče da oni zapravo ne smeju da kažu da su više prozapadni. Ja ih ne pravdam. Ja nikad to ne bi radio. Da sam aktivan u policiji, ja bih govorio ono što verujem. Ali suštinski većina njih zna da Srbija nema nikakvu drugu političku sredinu koja možda egzistira nego što je Evropa ovakva kako je on trenutku. I to je jedna njihova mimikrija koja je nekim ljudima odvratna. Ja vrlo mnogo ljudi čujem koji bi glasali u policiju ljuti na to. A to je njihovo neka vrsta, pa ne okaj kukavičuk, ali neka vrsta pretvaranja da su oni malo više nacionalični nego jesu. Oni greše, oni misle će otkinuti deo. Mislite li da bi i ova, nazovi, desna opozicija, na primjer nova DSS, za razliku od ne stvari, da bi ona u nekim raspletima mogla da bude isto na prozapadnim pozicijima? To je jako teško reći. Naprimjer, Vuk Jeremić je pomišljio potpuno... Otišao u desno. Ne, a što je u desno je jedno, nego on je antizapadnu retoriku uveo koja je bliska Miloševiću. Ja govorim o tipu retorike koju on koristi. Vezano za Kosovo najčešće, što je potpuno apsurdno za neko koje je diplomirao na Cambridgeu i tako dalje, fiziku. Taj deo ne znam, ne umem da mu odgovorim, sigurno da Boško Obradović valjda veruje u to što priča. To su proruske stranke. Mi smo to uvek imali. I Nikola Pašić je bio, otišao u Rusiju, pobegao kao Bakuninovac, a vratio se kao narodnjak. A može li se, profesore, biti za demokratiju u Srbiji, a biti putinofil? Ne može. Rusija ima jedan ogroman problem. Meni je žao, ja sam iskren sad, meni je žao, to je narod koji ima svoje mesto u Evropi, to ne baš malo, i koji, ja sam odrastao, i koji je književnost, tako. Oni 200 godina ne mogu da urede državu. Imali su careve, imali su komunizam Staljina i na kraju su imali i demokratiju, ajde ovo. Znači, tri sistema. I svaki put je država ne uređa. Loša ekonomija, haos u društvenom životu, nepoštovanje samostalnosti sudova, mnogo što što. Sad je tu dodato, to je doduše Putin nije uradio, ali je prihvatio, to je uradio Jelcin, jedna abnormalna pljačka tog stanovništva. Hoću da kažem, ne može ona, nažalost, biti nama uzor. I meni su uvijek ljudi koji to hoće kao uzor, ja ih upitam, u čemu su vam uzor država koja je neuspešna? Rusija je sem nuklearnog oružja. Da, ali ovde se, profesore, vodi jedan u Srbiji, jedan psihološki, onako vrlo perfidna operacija, a to je da se Miloševićeva politika ili ona politika od poznih 80-ih i 90-ih koja je skupo koštala Srbiju, da se ona u stvari sad predstavi kao neka globalna avangarda u tom trenutku koja nije bila shvaćena, a sad kad se, jel tako, svet menja u policentričan, sad će ta politika dobiti svoju punu satisfakciju. Koliko je to rizično za Srbiju? Ma nije to opet, to nije politika kao što ni Milošević nije imao svoju politiku i preuzeo od vodećih nacionalističkih intelektualaca. To je politika, to vam je Dobrica Ćoć, koji je bio ideolog srpskog nacionalizma. To je ideja da smo mi poraženi, ali da su ciljevi bili ispravni. I da treba tražiti situaciju kad će sve da... Zato je Mihajlo Marković, pokojni profesor, akademik, podržao puč protiv Jelcina. Oni bi isto sad uradili da je takav neki liberal, kao Jelcin na vlasti. Oni stalno veruju, a svet se promenio tačno suprotno od onoga što oni očekivaju, da će moć Rusije da raste, da će Evropa da uđe zbog imigranta svega u silne probleme, da će Trump da se vrati na vlast, jeli, Vučić je bio u Beloj kući kad je Trump bio, nije ga zvao Biden. Znači, oni veruju stalno u jednu mitologiju, se svet promeni, da je ta politika Srbija, i zato je Vučić na vlasti i njegova stranka, ona nije u stanju da uradi dve stvari. Da pogleda svoju politiku, 90. ovo što ste i rekli, i slom te politike i cenu. A da li je profesore Vučić napravio ipak održiv model radikala za 21. vek? A ne može to biti održiv. On igra igre u Bosni i u Crnoj Gori. Za Crnoj Gori je manje ovde poznato, u Bosni jasno, podržavajući Dodika, koji je opet Dodik računa na Putina. To je ideja otvorenih granica Srbije.
To je ista ta ideja Miloševića. Ove, sjećate se, sad to niko ne pominje, ovo su administrativne avnojevske granice, mi to ne priznajemo, napravit ćemo drugu. Vi sad ne možete to tako reći i sigurno Hrvatska više nije, nemate nikakvu mogućnost, sad nemate ni tehnički više da utičete tamo, jer je Pupovac u vladi, njegova stranka Hrvatskoj, nego ostaje Bosna i Crna Gora. Vi stalno, ajde Kosovo, to je jedan specifičan slučaj, ali šta vi imate sa Bosnom i Hercegovinom? Vi kažete, ja podržavam Dayton i celovitost Bosne i Hercegovine, onda jednu reč ne kaže na razaranje Bosne i Hercegovine koje pravi neprekidnu dodik. Da, ali da se vratim još malo na naš politički sistem, evo, imate toliko iskustva političko, životno, ali i aktivno kao političar. Prošlo je već 30 i kusur godina od uspostavljanja višepartijskog sistema u Srbiji, ali očigledno se višepartizam u Srbiji nije baš primio, taj pelcer. Pa, jedno društvo, ako ne želi višepartizam, on nije ni obavezan. Šta mislite vi? Ne, nisam tako drastičan. Mi imamo problem da smo imali, jeli, Živković je sišao sa vlasti mirno, Tadić je, pre toga, jeli, Koštunica, tada imamo sukcesiju predsjednika, premijera, koji su mirno sišli sa vlasti. Mi smo se vratili na Miloševićev sistem, a to je partijska država. Ovo je, stvari, ovo je osnovna ideja komunizma. Jedna partija izražava volju naroda, nacije. To se vratilo. I naše rušenje dolaze izdajnici. Vučić govori najmonstruoznije stvari opozicije. Gledajte Ameriku koja je u jednom strašnom sukobu republikanaca i demokrata, ali ipak te reči ne koriste oni ni u Kongresu, ni u Senatu. Znači, on je vratio ponovo 90. U smislu samo ova koalicija predstavlja Srbiju, a ovo su sve izdaje. I 90. sa punim izlazima i međunarodnom podrškom. Nemamo više toliku podršku, ona je jenjava, a izlazi su sve tanji. Da, evo, profesore, vi ste socijalni psiholog. Psiholog. Dobro, ali razumete se u sociologiju, dobro. Kako biste vi dali dijagnozu našeg društva? Jer postoji jedna knjiga, jedna studija sa Filozofskog fakulteta, čiji je naslov dobra metafora razaranje društva. Naše društvo je na neki način razoreno. Kako bi ga vi dali dijagnozu? Ono je definitivno razoreno sada više. Mi smo taman počeli 2001. da ga vraćamo. Ja bi sad morao navedem šta smo mi. Nas su stranci pitali kad smo došli na vlast, januara, kad napravim vlada, kako da pomoći? Mi kao imamo, možete struju. Oni kao, molim, je Srbija imala velike kapacitete. I to je Milošević uništio. Srbija je bila bez struje. Ljudi su to zaboravili, što je i logično. Ljudi ne pamte loše stvari, potisnu i treba da je tako u životu. Dakle, Srbija je ponovo razorena i ponovo ima jedan nakraden politički sistem u kome stranka na vlasti kaže ja predstavljam naciju, ja predstavljam jedne istorijske ciljeve i svi ostali su obični prevaranti i špijuni koji rade za Zapad. I to je nešto što je povratak na nultu tačku višepartizma. Mi smo taman imali negde do dolaska ove stranke ideju da neka stranka dobi, mora neka izgubi. Ali čak i da bude nekih promjena većih ili manjih, ali evo, profesore, dokaz je, svi traže neke nulte tačke istorije. Znači, kada je DOS došlo, krećemo od početka i 2000-te, kada je 2012. SNS došao, oni će kao da raskinu sa sistemom takozvanih žutih nulta tačka, ali evo, sad se opet očekuje neka nulta tačka, ali SPS je dokaz da nema nulte tačke. Oni uvek postoje. On jedino nije bio na vlasti kad je bila moja vlada. Te 3 godine nije bio. Posle toga je Koštunica napravio manjinsku vladu uz podršku SPS. I SPS je dobio neke položaje u vlasti, ali malo povučene koje nisu tako vidljivi. Koštunica je vratio SPS na vlast. Ne direktno, ali njegova vlada je bila manjinska. Da. I SPS je održavao svojim glasovima. Ali se SPS profesor regeneriše generacijski, očigledno. To je tipična stranka vlasti. Da. Znači, tipična. Ali može li nova vlast bez SPS-a, hipotetički, neka demokratska? Vam kažem, SPS će sa velikim zadovoljstvom kad Vučić izgubi, ako nema druge, i tekako potrčati opoziciji. Čak, da završimo cinično, da li ono treba SPS-u dati garantovanu kvotu od 10% i da ne idu na izbore nikad? A ne, trenutno oni uživaju na vlasti. Ja govorim o hipotetski situaciji, ja nadam se da opozicija to neće prihvatiti, ali nema neki problem SPS da se okrene, to zna i Vučić. Evo, vi ste socijaldemokrata,
ako upotrebim onu metaforu pokojnog velikog novinara Slave Đukića, političkog groblja, ali zaista na našem političkom groblju postoje dve velike parcele, socijaldemokratije i takozvanog desnog centra. Dragi prijatelju, kad je ta čuvena socijaldemokratska Dragiša Lapčević, Dimitrije, kad je ona bila najjača, znate koliko ona poslanika, govorimo o Kraljevini Srbiji, znate koliko je ona imala poslanika? Dva. To je ideja važna, strašna. A znate zašto je bila važna? Svetozar Miletić, zato što su to bili izvanredni polemičari, novinari, intelektualci. Ali zar nije... I tako je njenu, ali u parlamentu ona imala minoran uticaj, ali je imala veliki u javnosti. E sad, mi nemamo u ovom trenutku neka velika, meni je Latinka Perović bila bliska tome jako. Znači, morate da imate te jake javne ličnosti koji utiču na javnome. Dakle, Srpska socijaldemokratska stranka je imala ogroman uticaj u javnosti, ali ne kao u politički parlamentar. Egalitarizam i populizam su to naše dve najveće najveće stege. To je neprihvatanje liberalne ideje da je čovek nosilac suvereniteta. Amerika, ne znam, znate, i Engleska, da sad su uveli, ona nije imala ni ličnu kartu. Jer vi ograničali što bi čovjek morao da... Znači, to je ideja u američkom ustavu, to malo ljudi zna se pominje pravo na sreću. Ja sam jedno pitao moje studente, a šta to znači? Onda oni me gledaju, to je emocija. E, država ne može biti jača od vaše lične sreće. Ne može da vam nameće stvari. Mi Evropljani ne mislimo tako. To je jedna ideja koju mi nemamo. Ali, ideja da je čovek nosilac suvereniteta je centralna za demokratiju. Kod nas je ideja da je narod nosilac suvereniteta, nacija. A tako se ne može ići u demokratsku društvu. Profesore Korać, hvala vam što ste bili gost Demostata. Poštovani gledalci, gledali ste pola sata Demostata i koji minut usur. Vidimo se sledeći put.